Ovdje mi sviđa, se čujemo. Evo, e sad ovako, ima jedan problem. Alo, tamo, Bagro, šuti. E, ima jedan problem. Sad ću ja vama ispripovidat, ali na brzinu neću dugo. E sad, ako vi nas ne slušate i ne gledate šta smo mi vama pripremili, onda to neće biti zanimljivo, ni vama, ni nama. E sad ovako, da bi vi skužili šta mi pjevamo, morate nas slušati. Nažalost, vašu i radost našu, dobro? E, tako lipo. Pa, evo, mi ćemo... Da, da, mi smo kuvačice iz Osijeka, evo kako je krenulo sad 9. mjesec. Još malo će i Miolje, jel? Vrime svatova i svega. Pa za početak ćemo vam otpivati jedan svatovac, pa ćemo onda poslije pripovidat, možda tako. E, hvala, uživajte. Svatove. I kaže on, joj snaša, bi vi došli malo zapivat, i mi rekao, oćemo, doćemo, nema problema, koliko plaćaš, i kad smo pogodili cijenu i sve, redom smo krenuli i došli mi, kuvačice s njegove strane, kod kuvača i kuvačica s njene strane, jel, i kak je red, gdje druge pokažete šta smo im ispekle, lipu tortu, vaku, bilo je sve na njoj. I ovi papričica ljuti, i malo smo i blata stavili, ova Dubravka, ona je zato da služda, ona peče, ona pisak torta, kaže, zove se. I tako svašta lipo, i onda smo mi krenuli tako svatovce, pa normalno i o mladoženji, i o mladoj, i o kumu, i svim redom. Nije baš nekima bilo pravo, a sad ćemo otpivat kak smo mi to njima. Mladoženju zavolila glava. Yeah!
povidan. To je bilo svakakih cirkusa. Pa je krenulo sve krvama, ostajama, vamo, tamo. Skoro su oni nas otirali, ali evo i kiša nas tira, pa ćemo mi brzo. Ja, ljudi moji, da smirim situaciju, evo naše druge, otpivali smo jednu lipu pjesmu. Imate vi šta god za popit? Jel imate? Ako vam krim, mi imamo. Mi smo sebi ponuli. Dobro.